Budžet Pirota za narednu godinu iznosi 1.816.000.000 dinara. Dok vladajuća većina u Pirotu ističe da je raspodela budžetskih sredstava dobra, opoziciona odbornička grupa Najbolje za Pirot ima određene primedbe. Pored ostalog, sa govornice su se čule primedbe na plan kapitalnih investicija, za šta je u budžetu za 2021. godinu namenjeno više od 330.000.000 dinara. Ja sam ovdje video da je 30.000.000 dinara opredeljeno za javnu rasvetu, odnosno rekonstrukciju javne rasvete, pa sam verovao da će se odustati od projekta javno-privatnog partnerstva u gradu, a sada vidimo da se dodatna sredstva opredeljuju za to javno-privatno partnerstvo, koje je, kao što smo mogli da vidimo, u mnogim gradovima pobudilo velike sumnje. Ja mogu preliminarno da vam kažem da će obaveza privatnog partnera biti da uloži 1.300.000 eura. Zamislite sad da je u ovom budžetu da smo zanemarili bazen, ne znam, održavanje putne infrastrukture i tako dalje, da kažemo, ajmo da uložimo 1.300.000 eura u javnu rasvetu, jer ćemo dobiti dobru, kvalitetnu LED rasvetu, gde će troškovi za električnu energiju da se smanje, čini mi se, više od 75%. Dati 1.000.000 eura za bazen u ovim trenucima smatramo da nije smisleno. Više godina, da ne kažem više decenije unazad, smo govorili o tome da je neophodna izgradnja nove zgrade hitne medicinske pomoći koja bi u ovom momentu dala veliki doprinos svim ovim ljudima koji imaju određene zdravstvene potrebe. Niko nije pomenuo da se naša bolnica rekonstruiše, da je tender sada prošao i da na sledeće godine možemo očekivati kapitalnu investiciju koja 30 godina nije bila u zdravstvu kod nas. Što se tiče hitne pomoći, verujem da znate da smo dobili ili smo na pragu dobijanja građevinske dozvole. Još jedna primedba odnosila se na naplatu poreza na imovinu. Dobili smo obećanje da će se to pitanje razmotriti, formirali smo komisiju, do sada nije se mrdnulo sa početne tačke. Dakle, građani Pirota će očigledno i u 2021. plaćati veće poreze na imovinu. Predsednik komisije jeste iz odborničke grupe Najbolje za Pirot i oni treba da rade na analizi odluke o poreze na imovinu za 2022. godinu, jer smo mi već uradili za 2021. godinu. O kakvoj mi to velikoj stopi ili velikoj poreskoj osnovici ili ne znam koji je izraz da iskoristim, velikom poreskom opterećenju govorimo, ako govorimo paušalno, bez argumenata možemo da pričamo, ali ako pogledamo brojke, a jedine one su ispravne, onda nikakvog velikog poreskog opterećenja nema. Posle usvajanja budžeta, odbornici su usvojili i odluku o određivanju pravaca državnih puteva kroz naseljena mesta na teritoriji Pirota. Na samom početku sednice, odbornici opozicione grupe imali su prigovor na dnevni red, jer, kako kažu, smatraju da u aktuelnim prilikama treba da se raspravlja i o epidemiološkoj situaciji i radu gradskog kriznog štaba. Mi imamo ljude ovde koji su se pre neki dan u velikom broju smrzavali ispred zdravstvenih ustanova u našem gradu i to je po meni jako, jako veliki problem. Netačne su konstatacije koje iznosi gospodin Todorović. To je ona tanka žica na koju se želi da se neko nametne javnosti. Građani se smrzavaju. Tačno je. Mi se nalazimo na početku zime. Poštujući protivepidemijske mere koje važe u celom svetu, zabranjeno je okupljanje građana u zatvorenom prostoru, posebno onih koji su potencijalni nosioci virusa COVID-19. Ono što je Dom zdravlja Pirot uradio, promptno reagujući na povećanje broja pacijenata u COVID ambulanti, to je očigledno. Redova nema unazad nedelju dana. Vanredna situacija se proglašava kada normalnim okolnostima, sa normalnim sredstvima i normalnim merama koje imate, ne možete da rešite tu vanrednu situaciju. I obično se proglašava u slučaju prirodnih nepogoda. Ja sad pitam, koju mi to meru nismo doneli, a mogli bi eventualno da donesemo u slučaju proglašavanja vanredne situacije?
Nijedno. Predsednica Skupštine Milena Dimitrijević kaže da je zadovoljna radom lokalnog parlamenta. Meni se dopala današnja atmosfera, žao mi je što je odbornička grupa Najbolje za Pirot pre završetka sednice napustila salu, ali prosto oni su iskoristili svoje vreme, nisu imali prema poslovniku o radu pravo na repliku, zato su i prekinuti, a onda su oni izašli iz sale. Tokom sednice, na predlog predsednice Skupštine, odbornici su ustali i aplaudirali zdravstvenim radnicima u znak podrške njihovoj borbi protiv koronavirusa.